Dragana, evo nas ponovo ovde gde smo prošlo to otvorili priču. Prošlo je kako je prošlo u Dobanovcu ili Dobanovcima, kako ko kaže. Evo nas pred novim ispitom. Još uvek postoji neka nada i još uvek postoji neka vera da se nešto može. Pa u tom smislu, kad ste se vratili, evo danas je prvi trening, osjećali se da smo i ovo elaborirali i da se okrećemo dalje, ili ima rana po telu, u glavi? Rane ne smije više da budu. Ja sam danas održao, mislim, sastanak, mi smo proanalizirali sva dešavanja, to jest našu ulogu u novoj utakmici u Dobanovcima. Rekao sam igračima ono što mi se nije svidjelo. Dosta smo pričali šta se dešavalo, pokušao sam da se podignemo svi zajedno za utakmicu u Dobanovcima, ali jednostavno nismo bili energetski na nivou za ovaj nivo takmičenja. Mogu da kažem da prvo poluvreme nismo uspeli da ispariramo naročito u sportskoj agresivnošću. Izgubili smo dosta duela, dosta ničijih lopti i mogu da kažem čak ono što je meni najviše zasmetalo i ono što sam rekao sad igračima, igrači budućnosti su želeli više pobedu nego mi. I sad, ja njih mogu apsolutno da razumem s obzirom koliko su emotivno bili ispražnjeni u nedelju, a s obzirom da je naš protivnik odmarao, Boga mi, više od pola ekipe i da su oni spremali za nas, ali to je skroz legitimno i to je dozvoljeno. A Radnički igrao bez pet igrača. Tako, bez pet igrača, i to se videlo. To je ta svežina koja nam je baš falila i baš se videla. I sad, ako budemo opravdavo, nije u redu. Ja sam njima rekao, ne možemo mi da dozvolimo da pojedinci mogu da odgovore zahtjevima takmičenja i po agresivnošću i sa željom, a da neko dozvoli sebi da već u 10. minutu umor. To ne može se dozvoliti, ja sam i to rekao, naročito nekim igračima koji tek treba da grade svoju karijeru. Ne može da dozvolimo, može da postoji umor u nekom drugom poluvremenu pred kraju utakmice, ali evidentno je da nisu opravdali očekivanja, ali ja opet verujem u njih i to jeste svaki sledeći izazov. Kao što sam im rekao da su u nedelju bili sjajni, da su prevazišli sebe, sad u sredu nismo položili ispit. Ali kažem, tu utakmicu, opet, ono što me raduje, to jeste poslednjih 30 minuta što je bilo nedovoljno i žao mi što nismo iskoristili tu šansu da se možda i više i aktivnije vratimo u meč, s obzirom da smo 80. minutu imali sjajnu priliku da smanjimo utakmicu, da smanjimo rezultat. Eno ga Marko, sad vežba 1-1. Mislim, ja opet kažem, on je želeo i donao nam je sjajnu energiju u tom meču i videlo se koliko znači taj gol. Videlo se koliko se onda skine, kako se preokrenula utakmica, koliko god je u tom trenutku bilo 3-0, to jest u momentu kad su mi smanjili 3-1, kako se promenila uloga na terenu. I ako neko može od 75. do 90. minuta da da maksimum, zašto se to nije pokazalo u prvih 35 minuta? Mi smo znali kakva će biti utakmica, znali smo koliko protivnik, jer su i njima bila bitna 3 boda, i stvarno su ona isto sjajna ekipa, koja je baš bila nameštena, apsolutno i psihički spremna za nas. Ali ja opet kažem, mislim da smo mogli više, ali evo sad imamo novi ispit u nedelju. I evo, ja sam im rekao, momci, trajali bio sjajan odnos, budućnost, nismo svi bili maksimalni, ali da vidimo u nedelju. Dobro, ne znam, ponavljamo to, ima se pravo na grešku, nema se pravo na grešku i tako dalje. Situacija je sad potpuno jasna, ili pak uopšte nije jasna, sve zavisi šta će savez da kaže na kraju, ali treba ići da se osvoje svi bodovi do kraja. Pa za nas je situacija jasna, u nedelju igramo i da pobedimo. I ja opet kažem, od prvog dana kad sam došao, mi imamo popisu da pobeđujemo, da bismo bili u igri kako god i kakav god da bude tabela na kraju, da budemo što bolje plasirani. Ali za to su neophodne pobede, za to su neophodni bodovi i onda da sačekamo da vidimo šta će Fudbalska federacija da odluči što se tiče da li smanjenje ili ne smanjenje lige, ali kakav god da bude smanjenje, nama treba što više bodova. Evo, mi sad imamo utakmicu u nedelju protiv ekipe Jagodine, koji ima dosta mladih igrača koji više nemaju generalno ni šta da izgube. Oni se vide u posljednje vreme da igraju bez pritiska, ali mislim da je stvarno sad već situacija i da mi pobedimo. Da zaboravimo sve šta je bilo, da izvučemo maksimum od svakog pojedinca i da osvojimo, prvo da odigramo dobru utakmicu i da osvojimo tri bitne bode. O tome sam razmišljao, Jagodina već ispada, ako tako može da se kaže. Sad treba protiv Jagodine pokazati da mi nismo za ispadanje. A kako? Igrom, ubedljivom pobedom, da se skrene pažnja da ipak mi nismo tu, da ne treba budemo tu. Pa nije isto kako god da bude tabela, ako ćemo da imamo sportski aspekt, da li si 16 ili 20. Dakle. Naravno da nije isto. Naravno da nije isto ni kako ćeš danas odraditi trening posle poraza, da li si došao sa elanom ili se već predao. Ja sam im to rekao. Mi ćemo da igramo, mi imamo obavezu da igramo do kraja. Bez obzira na tabelu i da smo šesti na tabeli, mi bi opet imali isti meč. Ja tu upravo pokušavam da prenesem odnos pojedinih igrača, da imaju ovde, Boga mi, od koga da nauče što se tiče tog odnosa, naročito mislim to na našeg najstarijeg, najiskusnijeg igrača koji je u svojim 20. godinama napravio. Kad vidimo starijeg igrača, već vidim kako se on ponašao kad ima 20. Zato što mu je svaki trening kao utakmica. E, to je nešto što hoću da prebacim na njih.
I što mi je onako prvi korak, ljudi bre, mora da želite, mora da imate energiju i morate da imate stav da biste pobedili utakmicu. Vidim danas od ovih 5-4 su u ekipi, treniraju, samo je Aleksa još uvek Kostić Mirotinović van. On se nadao da može u nedelju, međutim, bez njega. Bez njega i bez Apostolovića. A i Apostolović, to je definitivno, da. Nismo imali Apostolovića sad isto u sredu, ali vraćaju nam se 3 suspendovana igrača i nadamo se, ne nadamo se, nego očekujemo od njih da će nam donesu neophodnu svežinu i da se spremimo za nedelju, to je već sutra, pa u nedelju za našu utakmicu. A inače, bez Alekse smo i bez Apostolovića, evidentno, do kraja prvenstva. Nema više šta, da se pobeđuje, drugo nema. Apsolutno. Nema filozofije. Nema izgovora, nema filozofije. Mislim, ja opet samo kažem, ja bih stvarno volio i ovi momci, oni hoće, oni se trude, ali moraju neki put i da prevaziđu sami sebe. Tako. Da prevaziđeš sam sebe i to je u stvari pobeda. To je najteže. To je, pa, u principu, sve kažu džabe, sve tako jednostavno, nije lako. Tako. Ako ste mogli u nedelju, posljednjih 30 minuta, da prevaziđete sve, znači da možete. Sad je samo moć sticanja dobrih navika. Da to nastavimo i to je ono što sam rekao danas, ako se zadovoljavate, kako mislite da napredujete? Ja očekujem ubedljivu pobedu, to je jako bitno zbog ovog odnosa, mi i oni, pa sad kako bude, neka je sa srećom. Ja očekujem samo pobedu, a sad kako će da bude, pa verujte mi, to je ključ, da mi kontrolišemo sve na terenu. Tako. Hvala.